pauza, ljudi. Mi radimo ceo dan, imamo pauzu ručak. Pauza je to. Pa to. Kakva pauza, bre? To je u idealnim uslovima. Ovo su daleko od idealnih uslova, nema pauze, kraj. Dječkonja, kad gledam idri plek, kad učin prebacim on na dvojko, tako. Ima ti izađe vam. I tamo i vam. I tamo i vam. Ujutro, uveče ili?